U Aviv parku u Zrenjaninu u subotu 24. septembra održana je značajna humanitarno-sportska manifestacija Deca deci, odrasli svima. Prvo je otvorena 9. mini olimpijada vojvođanskih udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Mi smo ponosni što smo uprko svemu, kao što i glasi naš slogan, uspeli da organizujemo ovu olimpijadu i ove godine, a da kažem 9. godinu za redom. Danas imamo ovde učesnike iz 10 različitih gradova, znači oko 150 učesnika zajedno sa volonterima. Malo smo podigli to na viši nivo, tako da se sada nalazimo u prostoru koji je malo prometan. Mi samim tim se nadamo da ćemo biti vidljiviji u društvu, što i jeste naš cilj zapravo. U Aviv parku je održana i prodajna izložba rukotvorina osoba sa smetnjama u razvoju. Posetioci su imali priliku da kupe razne zanimljive stvari u Aviv parku. Uporedo sa ovim aktivnostima, posetioci su imali mogućnost da dobrovoljno daju krv. Crveni krst Zrenjanina već preko dve decenije organizuje ovu sportsku humanitarnu aktivnost Trka za sretnije detinjstvo. Svo to vreme imali smo uvek nekako sličan moto, slogan akcije, a to je imamo cilj dođite na start. Cilj je uvek bio sličan i cilj je uvek bio da pomognemo deci, da pripomognemo pri njihovom životu u školovanju. Ove godine opredelili smo se da sav prihod usmerimo predškolskoj ustanovi, dakle cilj nam je da prikupimo sredstva, prodajom učesničkih brojeva, donatorstvom, dakle da prikupimo sredstva koja će se usmjeriti predškolskoj ustanovi za nabavku aparata koji će služiti za dijagnostifikovanje problema na kičmi kod dece predškolskog uzrasta. Ono što je veoma bitno u ovoj akciji, a posebno uz učešće grad Zrenjanin, da se prikupe sredstva za nabavku aparata koja će biti u predškolskoj ustanovi, koji treba da vrši kontrolu deformiteta kičme kod dece najnižeg uzrasta, jer želimo da izvršimo sve preventivno kako bi naša deca odrastala zdravo, kako bi naša deca odrastala kvalitetnije. Prvo su trčala deca predškolskog uzrasta, nakon čega su učestvovala starija deca. Njima je ipak bilo najlepše i zanimljivo. I pored toga što su tako mali, pokazuju koliko toga shvataju i koliko su veliki ljudi u tim godinama. Bilo je lepo, dobro sam se spremio i nisam loše prošao. Lepo je bilo i pa prošao sam osmi, ja mislim. Da li si ti zadovoljan? Da. Rećiš mi da li si ti nešto posebno pripremao možda za utrku? Da, pripremao sam da ja da budem prvi, ali sam bio peti. I kako se zove, bila je lepa trka i ja sam očekivao ja da pobedim, ali nisam. Pa ja sam stvarno očekivao. A da li misliš da je bitno učestvovati ili ipak pobediti? Ipak učestvovati. A šta ti se ovde najviše sviđa? Pa da učestvujem. Pitali smo roditelji i posetioce šta misle o ovoj manifestaciji. Pa za decu, ja mislim da je to najznačajnije. Trebalo bi više ovakvih skupova i teo bi da pohvalim i organizatora i organizaciju. Naravno da smo svi zadovoljni. Ovo je prilika da deca, puno dece bude na istom mestu i da ovi... da se bave osnovnim aktivnostima kao što je trčanje, što je uvod u sport. Znači, bez trčanja nema ni jednog sporta kasnije. To je potrebno u našem gradu. Deca treba da se bave sportom. Humanitarno-sportska manifestacija Deca, deci, odrasli svima imala je dva osnovna cilja. Promociju sporta kao zdravog načina života i potrebe da se deca od ranog uzrasta redovno bave fizičkom aktivnošću, kako bi se pravilno i redovno razvijala. Kao i aktivno učestvovanje u prikupljanju sredstava za kupovinu aparata, za dijagnostifikovanje deformiteta, lokomotornog sistema za decu predškolskog uzrasta. Prodajom preko 1000 učesničkih brojeva i velikim odzivom, bliži su zacrtanom cilju i uspehu u prikupljanju sredstava. Subotnja manifestacija u Aviv parku okupila je veliki broj posetilaca kao i učesnika.